Petrinc. Najveći slagač u biljardici. Ja, to je do mene. Imamo live stream u Celje. Damire. Daćemo na... Ovdje kao se dobro vidi. Treba jednoga da tu drži. Čekaj sad. Samo da je bolje svetlo bilo. Evo ga. Moram premaknuti od tega. Vidiš kako... Kako će sad da bavi na biljardu Zvezdi da imaju za beton miliju? Najmanje. Da me sada mora. Eurosport, ovo je za Sheffield. Ja, mid session, fali. To je za mid session. Da ja. Ja se ti izgubila, ne? Ušlo gledala sluke. Ti ki izgubila ušlo sluke. Ja i sam 3 zmage, koliko ti igraje. Ne znam pa safe. Nama safe, evi. Bole me ruke, kakvi ste vi igrači, već trebalo bi gotovo je. Ne. Snimaj, meni zvoni telefon. Samo tu ti je. Tu je kamera. Kaj? Tu je kamera. To je bio Petrinčev debi pred kamerama. Kaj imate za izjaviti? Šta je tako loša igra? Slab teren.